Odbojkaški klub Vizura niže pobede u nedelji za nama su osvojili trofej Kupa Srbije. Verovatno mali broj vas zna da je kapitan ovog tima upravo naša sugrađanka Ljiljana Ranković. Zdravo Ljiljana. Zdravo. Reci mi, kakvi su utisci posle ove pobede na turniru? Pa iskreno, svi smo očekivali da će biti mnogo teže, jer čekala nas i teško polufinale i teško i finale, iako je Jedinstvo i Stare Pazove se malo, da kažem, mučilo sa Zvezdom, koja trenutno nema toliko kvalitetnu ekipu zbog silnih povreda koje su imali. Odigrali smo jedan sjajan meč protiv Spartaka i još bolji meč protiv Jedinstva. Svi su naravno očekivali da će biti teže i mislim da većina ljudi se je čak navijala za neki drugi klub, ali mi je drago što smo i ove godine uspeli da odbranimo taj trofej koji smo i prošle godine na malo teži način osvojili. Klub Vizura je počeo da pratite neke svetske trendove. Prvo smo uradili taj kalendar koji godinama radi odbojkaški tim KAN i oni su došli na ideju da baš mi taj finalni turnir kupa odigramo u suknjicama zbog toga što većina odbojkaških klubova širom sveta igra baš u tome. Ti si u drugom razredu počela da treniraš odbojku. Kako je došlo do te ideje? Pa iskreno, kad sam bila mala, više sam voljela se družim sa dečacima i da igram futbol. Imam starijeg brata, pa što više vremena provodila s njim. Sećam se da je bilo leto, bili smo na selu kod bake i deke i muška reprezentacija je igrala neku utakmicu i mi smo gledali. Ja sam bila, mislim, bila sam klinka tad i meni je palo na pamet da ja hoću da treniram odbojku. Da smo onako svi malo pogledali kao, pa zašto baš odbojku? Ja sam rekla, hoću da probam. Jednostavno, do tada ništa nisam probala, hoću da probam pa da vidim. U osnovnoj školi Andra Savčić, koju sam pohađala, otvorila se školica odbojke. Trener je bio Mile Teodosić i moje drugarice su isto došle na ideju i onda zajedno svi nas desetak je otišlo, samo što one su sve odustale. Kasnije od toga ja sam ostala uporna, već u petom razredu osnovne škole sam bila priključena za prvi tim. Kada sam završavala osmi razred, došle su brojne ponude, odlučila sam se za Vizuru i srednju školu i svoju, da kažem, karijeru sam nastavila. Pa ja sam se sa 17 godina prvi put operisala i tada su mi doktori rekli da verovatno neću moći da nastavim profesionalno da se bavim odbojkom. Tada u tom trenutku mi je najbitnije bilo da ja mogu da hodam, da mogu da funkcionišem i nekako u tom trenutku sam se i pomirila s tim. Sve je zavisilo naravno od mog organizma i kako ću ja da reagujem na tu operaciju. Moja pauza je trajala dugo, godinu dana, ali trudom i radom i podrškom i prijatelja i porodice i ljudi iz kluba sam uspela da se vratim posle godinu dana na teren. Bilo je jako teško u tom trenutku. Opet sam ja bila mala, imala sam 17 godina. To dosta psihički ubija, ali nekako sve što si radio do tad, znaš da moraš da radiš ponovo iz početka. Tada sam bila pozvana za reprezentaciju, bila sam na spisku, propustila sam i to, propustila sam dobar inostrani ugovor, jednostavno čekala mi još ta jedna operacija, ali ko zna zašto je dobro, možda me ove godine čeka još nešto bolje. Kako izgleda igrati za reprezentaciju? Taj osjećaj ne može da se opiše. Kada igrate za svoju zemlju i kada sav onaj trud i sve što ste radili do tad ulažete u to neko prvenstvo, da li to bilo evropsko, balkanijada ili svetsko, ali opet ja mislim da je najveći osjećaj kada budete u seniorskoj reprezentaciji, kada osetite tu neku atmosferu, osetite koliko ljudi vas u Srbiji gleda, koliko vas bodri i da se vi jednostavno borite za svoju zemlju. Ako budem pozvana od selektora Terzića, ako budem pozvana na pripremu, daću 100% od sebe, pa vidjet ćemo kako bude biti. Voliš da čitaš i pišeš. Reci mi šta najviše voliš da pišeš? Pa pre sam, kada sam se ocelila u Beograd, imala sam, da kažem, višak slobodnog vremena da odmaram, a ne znam što da radim sem učenja i onda sam voljela da pišem. Pisala sam romane i nekako to je onako bilo za mene. Onda, kad sam se vraćala kući, naravno, moji su insistirali da oni to pročitaju, da ide kako ja to radim, kako ja to pišem i svidalo im se. Čak mi jedna profesorka jedna pitala da li bi nekad htjela da izdaš neku knjigu. Ja sam rekla da je još rano za to. Možda kada završim sa odbojkaškom karijerom, za sada ne. Za sada to pišem samo za sebe i za svoje bližnje.
U medijima dosta pišu o tome, o tvom izgledu, o tvoje lepoti koja se stvarno primećuje, a koliko ti se nekad čini da to odvraća pažnju od tvoje igre? I da li imaš problem te vrste? Trenutno nemam problem, ali već ne počinje da mi smeta, nego mi je onako malo neprija toliko, jer kada pričam o toj nekoj lepoti, ne želim da ljudi mene pamte po tome ili da me gledaju na terenu, eto, ona je lepa. Više bih želela da mi ljudi pamte po mojim igrama i po dobrim partijama i po osvojenim medaljama i peharima nego po izgledu. Voliš životinje? Šta je Dante u tvom životu? Ja sam uzela psa, bio je mladunac, imao je 2 meseca, štene, i jako sam se vezala za njega. Onda je već počeo da raste, to je husky, ne mogu ja da ga držim u stanu, pritom više vremena sam van nego što sam tu. I bilo je vreme da se rastanemo, da ga ja pošaljem kući, i to mi je, mogu reći, bio jedan od težih perioda u životu. Da li si i dalje pri tome da bi volela najviše da igraš u Turskoj? To si jednom prilikom izjavila. Jednom prilikom da, i jesam. Volela bih da igram u Turskoj. Isto tako, nemam ništa ni protiv Italije, Francuske, Rusije, tako da ove godine kad mi stigne ponuda, znaćete, bit ćete obavešteni gde i kada ide. Sada smo u Valjevu i reci mi, gde najviše vremena provodiš kada si ovde? Iskreno, najviše vremena provodim kući. Izlazim naravno i ovde, volim da izađem u Valjevu i dosta mojih prijatelja sam dovodila ovde i jako im se sviđa Valjevo, jako im se sviđa Tešnjar i naši provodi. Tako da sam odlučila i ove godine, sam rekla devojkama kad završimo sezonu, da ćemo najverovatnije posle proslave titule doći jedan dan ovde. Hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala vama.